Ono što je zanimljivo, veoma, a desilo se već od septembra pa nadalje, tokom ove godine, pošto numerološka godina kreće negde od septembra, oktobra pa narednih 12 meseci, je sam start Trumpa na političku scenu. E sad, šta se dešava u toj situaciji? Dešava se, mnogo očekujemo od njega, ali očigledno da ćemo malo da dobijemo, pošto je on miljenik mase, ali ne kad je američko tlo u pitanju, nego generalno kada je svet u pitanju. Ako mislite da će Trump nešto pomoći, uraditi nešto pozitivno za Rusiju, možda će se približiti na jedan određeni način, ali on će biti taj neko ko će pod ingerencijom, znači ljudi iz senke, se njima približiti, napraviti požar, a onda se pojaviti kao jedan spasilac. To je što se tiče njega, a što se tiče nas generalno, ova godina je veoma zahtevna, veoma turbulentna, veoma ograničavajuća. Mora se voditi računa o svim stvarima koje su vezane za tlo. Znači, kada je koridor u pitanju, 10-11, kada je južni tok u pitanju, možemo dobiti jednu iznenadnu vest da je najverovatnije da ćemo ostati slepo crevo Evrope po pitanju koridora, odnosno južnog toka. I sve u svemu jedno veliko, veliko, ogromno nezadovoljstvo naroda. Što se tiče sledećeg septembra, odnosno sledeće godine, na scenu političku može da stupi jedna sasvim nova figura koja će osvežiti političku scenu Srbije.